I'll keep it hush. Šta bi ti uvod ovog videa? Da se razmislim, u stvari da nema uvoda, tako da odmah bacit ću se na stvar, odnosno konkretno ću vam reći šta je ovo. Ovo je, tako da kažem, random priče, znači ovo će neke biti priče iz mog života koje ću vam ja pričati, također bit će reakcije, ne brinite se. Ovo je prva random priča na mom kanalu, bit će ih puno, truću se što više da ih snimam, tako da novi je serijal, podržite ga lajkom i subom, tako da ne znam šta da kažem. Također, prošli video, hvala vam za 100 subscribera, je sasvim ok prošao, podršku sada ste konkretni, uvijek imam preko 20 lajkova na video, tako da ja sam vam na tome previše zahvalan, znači oduševljen sam koliko smo mi brzo došli do cifra od 100 subscribera, tako da sam odlučio da pokušam da daily upload ove nedelje bude, tako da bit će evo 2 dana za redom klip, pa ćemo vidjeti da li će to uspjeti. Sada ću, baš sam tu na kompu da vidimo, danas je utorak, da vidimo da li možemo daily upload do petka, pišite u komentare šta vi mislite, da li mogu ili ne mogu. Tako da bacimo se u video. Ok ljudi, znači sve je to bilo jednog letnjeg dana, znači ja sam izašao napolje sa drugarima, džabu, igrali žmurke, zezali se. To je letnji raspust je bio pre 3 godine, možda malo više. Tada, tog letnjeg raspusta sam dobio moj prvi telefon, touch, možda taj ili prošli, ne sjećam se, ali to je to. Tako nekako blizu tog letnjeg raspusta sam nebitno dobio taj telefon, touch screen, neki najobičniji. I izašli mi tako kao što sam rekao napolje, igrali žmurke, Jurke Štavić, džabu i dogovorili se mi da igramo na plan. To vam je igra gde imate jednu kocku i jedni brane tu kocku, a drugi pokušavaju da uđu, odnosno samo jedan je dovoljan da uđe nju da bi pobedili. Džabu mi se podelili, krenuli da igramo, krili se i prvu partiju mi izgubimo. Ja se toliko iznerviram, ispadne mi telefon iz ruke jer nisam imao da ga stavim pa sam ga nosio u ruci. I da, ja sam ga tako, meni tu ispao i nije mu ništa bilo, tako da bio sam two-faced i onda posle toga malo sam pripazio i to i posle smo opet igrali novu partiju i mi se krili tamo tako da tu su mene uhvatili opet s jednim drugom gde smo se sakrili u nekom bušu i bušu, kako kažem bušu, mislim u žbunu i tu su nas uhvatili toliko, znači tada ja sam pocrveno jednostavno uzeo telefon, bacio ga, pošto, znači kako sam ga ja bacio, kod mene ima kao jedan bazenčić, mislim to je kao jedan kompleks zgrada kod mene i tu unutra kao ima trava, a ispred toga, mislim iza toga bazen. I sad kako sam ja uzeo, bacio telefon je napravio žabicu od travu i upao u telefon, wow, upao u vodu, nebitno. I sad, znači ja sam bio, brate, šta da radim. I ja skačem u vodu, vadim telefon i pokušavam da ga upalim. Prvo sam primetio, neće da se upali. I tada sam shvatio, brate, crkve, ako me majka sazna, samo kažem, najevo sam. Ja sam otrčao tako kući, ostavio telefon i majka mi je došla, naljutila se na mene i tu telefon je bio jako sjeba, znači bukvalno potopim pod vodu, ja ga izvadio tamo, stavio delove da se suši, stojo ispred, neko me zove na Skype-u, stojo ispred, tako na vratima pola sata dok mi majka nije došla jer nisam imao kog da jednostavno da mi otključa vrat jer sam bez telefona ostao. I tu mene majka kaznila i džabu bilo je tako da tu sam žešće sjebo telefon. Tako da eto ljudi, to je to što se tiče moje prve random priče, znači priča je bila sasvim ok, tako da ukoliko vam se sviđaju ove random priče koje ja pravim, ostavite like, sub, a ako ne, ništa, mi se vidimo u nekom od narednih videa.